Pa evo, šta kažeš, čuo si za recept? Da, koji je star od postanka sveta. Gledanjem u sunce. Svaki dan. 10 sekundi pri izlasku sunca. Gleda se u sunce. I tako 270 dana. Sunce čisti organizam od svake bolesti. Uklanja svaku muku, svaku boljku. Organizam obnavlja, snaži ga. I posle 270 dana. Onda možeš da gledaš u sunce po 20-30 minuta i po pola sata. I možeš da prestaneš da uzimaš hranu. Ja sam to počeo da radim prošle godine 27. jula. I svaki dan sam gledao u sunce po 10 sekundi. E sada u maju mesecu onda sam prestao da uzimam hranu. Više od 3 nedelje. Uopšte nisam jeo ništa, pio sam samo čajeve i vodu. I uopšte nisam osjećao glad. A odakle tebi to da se tako može? Može, to rade milioni ljudi u čitavom svijetu. Ja drugu pa može. Ne znam, pa je da to ne ispolje na zlo, da vi doštetiš zdravlje, vidiš kako si mršav. Dok nisam prestao da uzimam hranu, išao sam malte ne svaki dan lekaru, pritisak 180-190. Prestao sam da uzimam hranu, ništa mi nije palo. Dva dana pre nego što ću početi uzimati hranu, otišao sam u ambulantu, merio pritisak, super pritisak, 140. Odlično. Ja to ispričao lekarki. Da? Ona gleda u mene, ne može da veruje. Pa i ne verujem ti, ni ja pa je. Pa, ja sam... 3 nedelje, više od 3 nedelje nisam uzimao hranu. Jedan bosanac dođe kod mene, lupa na vrata, ja bio u hodniku. Ja otvorio. Kaže on meni, daj mi, kaže, ljeba. 3 dana ljeba vidio nisam. Nema čovjek kada jede. Kaže meni mu, prika moj, ti smo grešio. Ti 3 dana ljeba nisi jeo. A ja 3 nedelje ljeba vidio nisam. Da. Ajoj, kaže, kuku, mene okrenu se i ode. Pa jo, ajde, lepa priča, ali ne može čovjek živjeti da ne jede. Može, može. Ne, pa jo, pa jo. Uopšte da ne jede, ništa. Pa jo, ne može. Može. To nikad niko nije bio. Ima, ima i sada. Ima. Ja ću to da isteram do kraja i ja ću prestati da uopšte ne uzem hranu. Pa jo, nemoj na zlo da izađe, ne, nemoj mani. Ne, ma kako zlo? Pa ja se super osjećam, bolje. Osjećam čoveku odumiru čula i... Ne. Sunčeva energija. Ona ti daje snagu. Ona ti čisti organizam. Pa jo, brate. Pa jo.
Ej, daj ti slikaj nešto, maniše dijeta i toga. Nije to dijeta. Pa dobro. Sunčeva energija, ona ti daje snagu i ona ti podmlađuje čitav organizam. I to ne škodi ništa. Popravlja ti sve. Nema bolesti, nema... Ja... Problem je samo kad prestaneš da uzimaš hranu, onda oni izdisaju i udisaju, onda su manji, upola energije treba manje nego kad uzimaš hranu, onda treba više energije da ti to, kad jedeš i piješ, onda treba više energije da se to preradi. A kad prestaneš da uzimaš hranu, onda upola energije treba manje. E onda tu treba da se uskladi tu taj izdisaj i udisaj. Treba manje izdisaj i udisaj. Srce onda, čitav se organizam uzbuni. I onda srce radi jako. Dum, dum, dum. Pa jo, ko je tebi to prvi rekao za, taj, za tako nešto? Kako si ti to saznao? Pa pročitao. Gde? Pa u novinama. U novinama? Pa bio u Novom Sadu. Jedan što iz Indije, koji uopšte ne jede, i u Beogradu bio, ima u Rusiji. Ne znam je za to, pa jo. Ja od toga ne odustajem i pa jo. Milioni ljudi kako žive, tako treba i mi da živimo. Ja živim kako ja hoću. To ti živiš samo da sebi zlo ne napraviš. Svako je svoga tela gospodar. Da. Da, da. Ne znam, pa jo, ne sviđa mi se ta tvoja priča. I to tvoje... Kako možda ne jedeš, razbolećeš se čoveče? Neću. Pa, neću. Sunce ti daje snagu, energiju. Daje, ono čovek energija. Opet mora da jede. I biljka samo od sunca ne živi, nego mora neku hranu da crpi, a ne sa... Slušaj, kad sam prestao da uzem hranu. Da. Posle par dana. Da. Stiglo mi je pismo iz Beograda. Da. Ja sam otvorio to pismo i ima sličica o fotokopirama, fotokopirana, piše velika dama. Da. I kaže velika dama. Čekala sam do zadnjeg momenta. Ja ženu uopšte ne poznajem. Da. Čekala sam do zadnjeg momenta dok se nisam uverila da ste postigli direktan kontakt sa kosmosom. Otkud ona to zna? Zna preko interneta kad sam ja dao slike i te moje tekstove što je čitala o meni što sam ja pisao, da. I mojim vizijama. To opreko Srbobraneta? Da. I ona je to pratila, mene. A koja je ta, jel znam ja nju? Pa ne znaš, ne znam ni ja. Pa je ona iz Srbobrana? Iz Beograda. Ne, ne, rodom možda, poreklom. Ne. Ona je Beograđana. Kaže, čekala sam do zadnjeg momenta
i pratila dogod se nisam uverila da ste prestali da... Pa gde ti je to pismo, imaš li ga? Eno, imam kući tamo. Hoćeš pokazati? Dobro, pa je. U dva puta mi je slala pismo. Ajde. Mogu pokazati i pročitati sve što mi je napisala.